Dobroveče. Gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo su događaji dana. U preko 60 zemalja širom sveta održan simultani protest protiv nametnutih mera zabrane. Viši sud u Beogradu ustanovio da je tužbeni postupak Adria News Sarl Luksemburg protiv naše kuće neosnovan. Advokat Slobodne televizije kaže da je ovo prva pobeda u nizu naše kuće. Ministar financija Siniša Mali najavio pomoć svim nezaposlenim licima od 60 evra u junu, penzionerima 30 plus 30 plus 50. Evropska agencija za lekove objavila da vakcina protiv korone AstraZeneca donosi više koristi nego štete, ali ne odbacuje povezanost tromboembolije i vakcinisanja. Na Trgu Republike održan je protest protiv restriktivnih mera izazvanih pandemijom koronavirusa i sve većem ograničavanju sloboda i građanskih prava. Demonstracije su najavljene za isti dan u preko 60 zemalja na skoro svim kontinentima, a po prvi put će se održati simultano, odnosno istog dana i sa istim ciljem. U nekoliko desetina zemalja sveta danas se održava simultani protest protiv mera koje su na snazi zbog epidemije koronavirusa. Nekoliko stotina građana u Beogradu protestovalo je na Trgu Republike. Varaju nas, trebam da živimo, da dišemo, naša deca treba da rastu, ne odu, moj sin je u inostranstvu. Zašto? Zbog ove vlade i zbog ovog nepravde i zbog korone. Koja korona, ljudi? Samo nas varaju nas. Što nosite masku? Zbog kazne 5000 dinara hoće da mi uzdu. Ja ne radim, suprug ne radi. Zašto? Sedimo u kući. Još uvek možemo da radimo. Eksperimentišu na nama, preskočene su faze na životinjama. Znači, mi smo sad ta faza. Nema više životinja. Da su proverene, da su rađene godinama, ne bih imala ništa protiv. Ja sam se vakcinisala. Deca nam ne idu u školu, radnici ne rade. Ja sam privatnik koji ne može da radi svoj posao. Znači, Daže šta da kažem, znači, ceo svet je ustao, pa smo ustali i mi. Organizatori protesta zvanično nisu poznati, a svoje okupljanje nazvali su protestom protiv globalizma i korona diktature. Okupljeni uzvikuju parole: nećemo migrante, ne damo svetinje, živela sloboda, UA krizni štab, a između ostalog drže transparente sa natpisom nema predaje sa zastavom Srbije preko mape Kosova. Zatim transparente sa porukama: dok sa migrantima gradi se Beograd na vodi, mi nećemo živjeti na slobodi. Stop COVID teroru, ispisanom na špricu vakcine, kao i zastave sa crnogorskim amblemima i porukama protiv vakcinacije. Na protestu je govorilo nekoliko ljudi, a govornici su negirali koronu i vakcinaciju. Protesti građana protiv epidemioloških mera uvedenih zbog pandemije koronavirusa održavaju se u 5 gradova u Hrvatskoj, u organizaciji Građanske inicijative Prava i slobode. Protesti koji se održavaju i u 60-ak zemalja sveta u Hrvatskoj su počeli u podne. Ljudi, ne idimo linijom manjeg otpora. Naše pravo je da udahnemo vazduh. Skinite te maske, to je naše pravo. Nijedan COVID redar vam ne može nametnuti to. Ono na šta oni igraju, to je strah. Manipulacija straha i manipulacija osjećajem krivice, rečeno je na skupu u Zagrebu. Protesti su nazvani Svetska povorka za slobodu, mir i demokratiju i najavljeno je kao mirno okupljanje, a organizatori tvrde da su mere autoritarne i da su nanele više štete nego koristi. Kompanija Adria News Sarl Luksemburg, koja emituje program televizije N1, tražila je maja prošle godine od naše televizije da objavi odgovor na informacije iznete u informativnoj emisiji Pravi dnevnik. Slobodna televizija je objavila odgovor na informaciju na način na koji je traženo, što nije sprečilo kompaniju Adria News Sarl Luksemburg da nastavi tužbeni postupak protiv naše kuće, za koji je Viši sud u Beogradu ustanovio da je neosnovan. Odluka Višeg suda dokaz je naših tvrdnji da je kompanija Adria News Sarl Luksemburg vodila bespotreban spor protiv Slobodne televizije kako bi nas izložila dodatnim troškovima, sa krajnjim ciljem da nestanemo sa medijske scene. Odlukom Višeg suda kompaniji Adria News Sarl Luksemburg naloženo je da Slobodnoj televiziji nadoknadi troškove parničnog postupka u roku od 8 dana pod pretnjom prinudnog izvršenja. Kako advokat Slobodne televizije Vojin Biljić kaže, ovo je tek prva u nizu pobeda naše televizije. Slobodna televizija je glavni konkurent N1 u izveštavanju političkim emisijama koje nisu pod kontrolom vlasti. Činjenica je da je u toj konkurentskoj borbi
N1, odnosno njihov snivač, Adrian News iz Luksemburga, koristi svoju finansijsku nadmoć, koristi svoje protivpravne pozicije u Srbiji, a to je mogućnost da odlučuje koga će da distribuira kroz kanale povezanog lica SBB-a, koga neće, i da se slobodna televizija tome suprotstavila potpuno legitimno u želji da odbrani svoju, ne samo tržišnu poziciju, nego i slobodu izražavanja svojih novinara i svojih gledalaca. Ovo je prva pobjeda slobodne televizije protiv takve zloupotrebe prava, protiv takvog kršenja zakona. Ja verujem da će ih biti još i mogu samo da poručim da smo ovim pokazali da nije najvažnije koliko novca imaš, već je najvažnije da radiš u skladu sa zakonom, da dok si na strani zakona uvek se možeš izboriti za i svoje osnovna ljudska prava, ali i za vladavinu prava u Republici Srbiji, zato je slobodna televizija dobila ovaj spor. Predstavnici frizerske struke razgovarali su danas sa predsednicom vlade Anom Brnabić i ministrom financija Sinišom Malim. Kako je za portal N1 rekao predsednik Saveza frizera Srbije Branislav Babić, pregovori su bili korektni i ono što je dogovoreno treba da se usaglasi sa medicinskim delom kriznog štaba. Frizeri će kroz nove predloge ekonomske pomoći privredi biti podržani kako bi opstali i što lakše i brže povratili svoje poslovanje u normalne tokove, saopštila je vlada. Imajući u vidu prirodu frizerskog posla i blizak fizički kontakt koji on podrazumeva, nesumnjivo je da je frizerska industrija jedna od najpogođenijih globalnom pandemijom koronavirusa, navodi se u saopštenju vlade Srbije. Zaključeno je da je zdravlje građana i poštovanje epidemioloških mera apsolutni prioritet, ali će sa druge strane i kroz nove predloge ekonomske pomoći privredi frizeri biti podržani kako bi opstali i kako bi što brže i lakše povratili svoje poslovanje u normalne tokove. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da je u trećem paketu pomoći privredi i građanima u iznosu od 2 milijarde evra jedna od novina da će u junu svim nezaposlenima biti isplaćeno 60 evra. 28. aprila kreće prijava svih punoletnih građana koji žele 60 evra pomoći od države. Prvih 30 biće isplaćeno u maju, a drugih 30 u novembru. Takođe, svaki penzioner dobit će 30 plus 30 evra, kao i dodatnih 50 evra, što je ukupno 110 evra. Nezaposleni takođe mogu da se prijave i za ovih 30 plus 30 evra, uz ovih 60 evra u junu i dobit će ukupno 120 evra, naveo je ministar financija Siniša Mali. On je istakao da će pomoć od 100 evra dobiti i svi Srbi sa Kosova i Metohije, uključujući i decu, dok nezaposleni na Kosovu i Metohiji mogu očekivati dodatnih 100 evra, odnosno ukupno 200 evra. Budućnost Srbije i Kosova i Metohije je u dijalogu i u međusobnom priznanju, smatra izvestiteljka Evropskog parlamenta za Kosovo Viola von Kramon-Taubadel, prenosi Deutsche Welle. Ukoliko Kosovo ne želi da izgubi evropsku perspektivu, dijalog sa Srbijom mora ponovo da se nađe na listi prioriteta Aljbina Kurtija i njegove vlade, kazala je von Kramon-Taubadel. Mi ne podržavamo neku opciju ili-ili. Naš zadatak je da pomognemo u sprovođenju reformi, ali i da se pobrinemo za to da se zadrži spremnost na dijalog i za postizanje političkih kompromisa. Priznanje Kosova je uslov za dalji napredak u pregovorima između Srbije i Evropske unije. To je Beogradu jasno poručeno. Nadamo se da će to imati efekta i u Beogradu. Postoje određeni signali u tom pravcu. Predsednik Vučić je svojevremeno rekao da će jednog dana biti stvari koje će Srbija morati da proguta, a koje joj baš neće biti po volji. Sada je pitanje kada će taj stav moći da ima i većinsku podršku u zemlji, rekla je ona. Vakcina AstraZeneca je bezbedna i delotvorna vakcina koja nije povezana s većim rizikom od tromboembolije, ali ne može se odbaciti povezanost između tih slučajeva i vakcinisanja, objavila je pre dva dana Evropska agencija za lekove. Tako je Centar za vakcinaciju protiv COVID-a u Rimu nastavio sa ubodima AstraZeneca juče, dan nakon što je Evropska agencija za lekove rekla da je vakcina iz AstraZeneca sigurna i efikasna. Meštani su se okupljali i u velikom broju ulazili u čvorište sa postavljenim stolovima i šalterima za smeštaj velikog broja ljudi koji žele vakcinu. Nemačka kancelarka Angela Merkel rekla je da će zemlja ubrzati kampanju vakcinacije i dodala da u tom naporu treba koristiti sve vakcine odobrene u Evropskoj uniji. Da, vakcinisala bih se AstraZenecom, to sam više puta rekla, ali volela bih da sačekam dok ne dođem ja na red, ali to bih sigurno učinila. Od aprila možemo biti brži i fleksibilniji. Želimo da nemačku temeljitost upotpuni i nemačka fleksibilnost. Što se tiče ruske vakcine, prema mom mišljenju, trebalo bi da koristimo svaku vakcinu koju je odobrila Evropska agencija za lekove. Neredi su izbili na ulicama Kasela u Nemačkoj dok se maršu grupa Antifa suprotstavio marš skeptika COVID-a. Policija je gurala COVID skeptike kako su se pojačavale tenzije.
Najmanje jedna tuča nakratko je izbila između dvojice demonstranata protiv zaključavanja i člana Antife. Protest se održao samo nekoliko dana pre nego što bi kancelarka Angela Merkel trebalo da se sastane sa državnim liderima kako bi razgovarali o produženju zaključavanja koje je suprvobitno uvedena u decembru usled strahova da će Nemačka možda krenuti ka trećem talasu COVID-a usled sve veće stope zaraze. Demonstranti su izašli i na ulice Londona nakon što je više od 60 poslanika pozvalo ministra unutrašnjih poslova da promeni zakon i ublaži ograničenja zbog COVID-19 za vreme demonstracija. Masa demonstranata uglavnom nije nosila maske niti poštovala mere socijalnog udaljavanja. Policajci su držali neke demonstrante. Proleće na severnoj zemljinoj polulopti počelo je danas u 10:37, saopštilo je Astronomsko društvo Ruđer Bošković. U isto vreme, za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje jesen. Na dan početka proleća sunce u Beogradu izašlo je u 5:40, a zaći će u 17:50, što znači da će obdanica trajati 12:10, a noć 11:50, navode iz tog društva. Da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz Pravi dnevnik. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijetno večer.